Čestitke ekipi Spartaka na pobedi i zasluženoj pobedi, mada mislim da smo im pružili mnogo bolji otpor nego što smo to uradili u Kragujevcu. Naročito u drugom setu gde je bilo možda malo više koncentracije, smo mogli da dođemo i do tog seta koji bi nama puno značio, jer nam je ovo bio oproštaj od Superlige za ovu godinu. Probat ćemo da izvučemo neke pouke i ovo je zaista bila vrlo mlada ekipa, znali smo da će biti teško, tokom većeg dela prvenstva smo igrali sasvim zadovoljavajuće, ali neiskustvo, strah i mladost su nas omeli da u tih nekih par važnih utakmica izvučemo više. Poželio bih ekipi Spartaka sreću u nastavku šampionata, mi se vraćamo sa željom da se i mi vratimo već sledeće godine u to društvo. Ova utakmica je pokazala da ekipa Smeča 5 iz Kragujevca je sigurno bila pravi takmac i ovoj utakmici u većem delu prvenstva, bez obzira što napuštaju ovaj dom superligaša, ostavili su poprilično lep utisak danas u Subotici, igrali su više nego korektno, a u toj nekoj utakmici koja nama priprema bila za ono što predstoji, a to je sledeća sreda, utakmica protiv Pazove, četvrtfinale play-offa. Pokušao sam malo i da izrotiram, da krenem sa drugim parom korektor-dizač. Ali to se u nekim delovima meča i osetilo malo da Bojani Mitrović fali malo utakmica i fali iskustva, ali dobro, ona ima potpuno našu podršku, tako da dobro radi i nadam se da će pružiti sve bolje partije. Što se tiče ove utakmice, nema tu posebno nešto šta da se priča, bili smo dekoncentrisani, dekoncentrisano smo ušli u meč, ne bez motiva, nego onako kao da smo mislili da je ekipa Smeča 5 došla na rekreaciju, a ne da pripreti i da možda da uzme po neki set. Ali dobro, taj neki pristup ćemo da sigurno da popravimo do srede, dobro radimo na treninzima i to mene raduje, tako da mislim da ćemo potpuno spremni ući u ovo četvrtfinale play-offa.
to je to.